Dobro veče od mene. Ja bih čestitala svoj ekipi na zasluženoj stvarno pobedi, ekipi Vizure na igri. Smatram da smo dosta dobro se spremili za ovu utakmicu. Iako Ana nije bila tu, Kubura je nadomestila taj nedostatak. Svakako ćemo se spremiti još bolje za sledeću utakmicu i probati da osvojimo sve tri utakmice u nizu. Čestitam i Vizuri na fer i korektnoj borbi. Što se tiče nas, mislim, sigurno da smo ušli u utakmicu sa dosta motiva. Naravno da nam Ana Bjelica mnogo znači, s obzirom da je naš kapiten i devojka koja upravo igra kad je najbitnije i kad je najteže. Ona je to pokazala i na prethodnoj utakmici, da jeste, da kažemo tako, jedan od naših osnovnih igrača, ali ono sigurno što je dobro da devojke nisu klonula duhom, nego su dali i ovog puta svoj maksimum i za nas je sigurno značajno što smo ovu utakmicu pobedili. Dalje 3-0 ili neki drugi rezultat, najbitnije je da smo ovu utakmicu izdržali do kraja i da je, eto da kažem tako, taj rezultat povoljan za nas. Mislim, već u subotu igramo sledeću utakmicu, neka nova utakmica. Vidjet ćemo da se i za tu utakmicu pripremimo kao i do sad. Pa eto, vidjet ćemo.